zahvaljujem se predstavnicima medija što su došli po četvrti put već da isprate smotru zimske službe koje organizujemo sa javnim preduzećima zajedno. U skladu sa gradskom odlukom znate da zimska služba se vrši od 15. novembra do 31. decembra ove godine i od naredne godine od 1. januara do 15. marta. Možemo reći da pre smotru zimske službe održana je sednica štaba za vanredne situacije gde su svi akteri se izjasnili da su u stanju pripravnosti za predstojeću zimu. Takođe je važno isteći da raspolažemo sa potrebnom mehanizacijom, što ćete čuti od direktora javnog preduzeća Čistoće i zelenilo. Isto tako i ovu dobru saradnju sa upravljačem puteva, kao i prošle godine, ove godine se nadamo da nećemo imati poteškoće tokom zimskih perioda. Zahvaljujem se rukovodiocima javnog preduzeća i svim akterima koji rade na zimskoj službi na održavanju puteva, ulica, trgova, prigradskih mesnih zajednica. Isto smatram da su dovoljno potrebna sredstva obezbeđena u budžetu grada. Čućete od nadležnih direktora kako su se oni pripremili programom, količinom, zalihama i smatram da dugujem ispred grada Subotice jednu ogromnu zahvalnost svim zaposlenima u tim javnim preduzećima koji u zimskom periodu najranije ustaju, najveću i hladnoći izlaze na ulice i staraju se o tome da grad nesmetno funkcioniše i da građani nesmetno stignu na svoje odredište. Javno preduzeće za upravljanje putevima, urbanističko planiranje i stanovanje i za ovu sezonu je donelo plan upravljanja zimske službe. Nadzorni organi našeg preduzeća će 24 sata pratiti stanje vremenskih prilika i u zavisnosti od razvoja vremenskih prilika davat će naloge za akciju nadležnu javnu preduzeću Čistoće i zelenilo. Mi upravljamo sa 109 km ulica, čisti se preko 150.000 kvadrata trotoara trgova i preko 35.000 kvadrata biciklističkih staza. U zavisnosti od količine padavina, negdje između 42 i 45 dinara je godišnja vrednost radova na zimskoj službi. Ono što naše sugrađane često zanima, s obzirom da određeni pravci državnih puteva prolaze kroz naš grad, znamo da su to Beogradski, Somborski, Kadežovski put, Senčanski i Segedinski. Mi smo kao i prošle godine napravili zemljenu kartu, napravili grafički prikaz za predsednje godine su uloženi puteva i ulicu nadležnosti, preduzeće za upravljanje puteva, to je tih oko 110 km puteva, plavom bojom je tih oko pravaca koji je nadležnost javno preduzeće puteva Srbije, a za njih ove radove obezbeđeni su dovoljne količine soli i kamenog agregata i kao što smo videli u obilasku mehanizacija je raspoređena i premijena. Ne bih mogao još toga da dodajem, ispred javno komunalnog preduzeća Čistoće i zelenilo, pošto je moj prethodnik Peđa Radulović iz puteva pozvao, rekao sve o zimskoj službi, o smotri zimske službe, ja mogu samo da dodam da ovde iza, ispred vas se nalazi kompletna mehanizacija sa kojom raspolažemo. To je 10 teških kamiona, odnosno velikih kamiona opremljenih raonicima i takozvanim osuvljačima. Iza mene su traktori i male radne mašine. Ovdje se nalazi 47 izvršioca koji će obaviti ovaj upremljen snega i leda sa javnih površina ovaj toku zime. Deniš mi to celo izvira, kje se visu mi tva sobotko informajzova, to sile te keško izvala od kormek se vesta tijeli so odala od mektekin tiši i sen tu ljubio tijeli so odala od nove mertizene tudi kje to kezdi odi, kješ marci uštizene tudi kje ik torto ovio vevi. Ozvom dojom hodio ako izvala od tog visuši to tokoro, hod tijel se nano kazali u tom kledu tijeli idu sokro, mekvelo li meni še bišu uval alapanjogu kva rendelkezne, kudjon uđo mehanizacijoval iš, tehát különféle eszközök kell, amelyeket az elmúlt időszakban is használtak, és az ember számot figyelembe véve fel vannak teljesen készülve az előttünk álló téli időszakra. Nagyon fontos megemlítenem azt, hogy az elmúlt időszakban jó volt az együttműködés a biztonsági közösségvállalattal, az utatartási vállalattal, a Bolykúttal, egy közösségekkel. Azt gondolom, hogy a szabad önkormányzat költségvetésében megfelelő, és a legendő pénzeszközök vannak, és hogy az előttünk álló téli időszakban Szabadkaváros előtt meg kell, hogy köszönjem ebben a közvállalatokban dolgozó munkásoknak azt az erőfeszítést, amit a leghidegebb napokban, a legkorábbi időtájban végeznek, hogy a téli időszakban a Szabadkaváros polgára is, hogy az önkormányzat normálisan tudjon működni.